Nastavljamo naš jutarnji program. Naši naredni gosti su pisci, gospoda, zapravo gospođe, Dušica Milanović. Dobro jutro, Dušice, dobrodošli. Ljubivoje Ršumović, dobro jutro. Čovjek koji je obeležio našu mladost, koji je nezaobilazan u svačijem životu. Evo, videli smo, ti si prvi čovjek iz Brda koji je upoznao Šešelja kad je imao 7 godina. Gospodin Petar Zec, dobro jutro, dobrodošli. Ali duže i traje od Šešelja. Čega, svi smo mi tebi dolazili jer si bio idol sve dece one Jugoslavije. I Šešelj je bio dobro dete pa je došao da upozna Ršuma. Da, da, davno, davno bilo. On me podsjetio, ja bio zaboravio. To je bilo neko književno veče u Skenderiji. Pa kaže, dođe onaj sa vrata, kaže, Ršume, jedan mali pita, može li da uđe, a da ne plati, kaže, da sluša. I to je tako, Šešelj. Naviko da uđe, a da ne plati. Ali da sluša. Ali recimo, šta ti misliš kad dođu razni ljudi koji su napravili neke karijere, koji su unesrećili i srpski narod i ceo region, i oni kažu da su kao deca obožavali tebe. Jer ti osjećaš neku odgovornost. Da li su te oni loše pročitali? Jer ti si o nekim mamama govorio, ti Duško Radović, Petrići crtao. Ko zna šta je to u dečijoj mašti se prikazivalo? I onda su postali i ratni heroji, zlikovci, ko zna šta. Svaki pesnik je tempirana bomba. Može da eksplodira u svakom momentu. U svakom momentu. A ne znaš kad će. Čekaj, ali ovi koji su... A ne zna se koji su gori bili. Da li ovi što čitali Čika Jovu Zmaja ili što čitali Ršuma i Duška Radović. Kakve su posljedice ostavili na srpski narod? To će budućnost reći. Ne, neka kažem, istoričari patetično to. Patetično malo. Evo, već mjesecima, već godinu dve dana. Godine. Dve godine izlazi srpska misao, časopis za kulturu. Čekaj, ovo je Darling Korona, je tako? Korona. Kako je video Aleksandar Cvetković? E sad, onaj dizajn na internetu je mnogo lepši, jer je... Ne, ovo, ne, vidi ovaj kako je ubitačan. Pogled zvezdu, pogled ovo. Evo, evo. Ovo je strašno. Novi znak za koronu. Ovo ćemo lansirati kao svetski brend. Kako uspevaš ti da časopis za kulturu, koji podsjeća na one nezaobilazne naše časopise, i književnost, i Devo, ili Pre rata srpskih književnih glasnika, koje to bi smatrati za srpske. Kako ti u toj privatnoj režiji da izdaješ ovo i da nađeš neke ljude koji ovako raspamećenim vremenima uopšte nešto razmišljaju i pišu? U vreme kad strahovlade nepismeni. Vidiš ko sve sedi pored mene. Ršum je pored mene. Petar Zec je pored mene. Pogledaj, čitaj ko sve piše od Darka Tanaskovića preko Bojana Jovanovića, sve imena Marka Krstića, mladog čoveka, a ne ove, kako se zove, Ćosić koje daje o Dobrici Ćosiću Feljton. Znači, ja sam, zahvaljujući svojom poslu u politici, uređivala sam i kulturu i Feljton skoro 20 godina, stekla toliko puno prijatelja, evo, toliko... I Vladislav Jovanović, nekadašnji ministar spoljne nacionalne identitete i nacionalni imunitet. Tako da sam ja pokušala da okupim zapravo tu srpsku misao, da ih skupim sve na jedno mesto, da napravim neku vrstu enciklopedije. I jako je lepo rekao Marko Krstić u svom objavio je u kulturnom dodatku jako dobar tekst, kaže, kada bismo to stavili u jedno bure, kao Noe što je povezao. Jedino što bismo mogli da ostavimo, to je srpska misao, da bismo mogli da vidimo šta se dešavalo u vremenu u kojem smo živeli ove dve godine, otkad postoji srpska misao. Ali da te ispravim, to nije privatna režija. Mene je podržalo i Ministarstvo za kulturu, zahvaljujući Aleksandru Gajoviću. Podržalo me Udruženje književnika. Znači, nije to baš da... Ja to radim sama, samcite. Imam ja ljude oko sebe koji se strahovito, strahovito raduju časopisu. Evo sad ovaj sledeći koji ćemo u januaru objaviti. Pa ti nemaš pojma koliko se ljudi javilo, koliko je dobrih tekstova napisano. Evo, recimo, Ršum je dao dva teksta.
i svoj dnevnik koji je u stihu i o Raši je napisao jako lep tekst. Sećaš se kako si se obradovao kad si video prvi broj? Tako da nama svima okupljenima oko srpske misle to je velika radost. Jer konačno čitamo nešto što je van žutila, čitamo nešto što, čega smo se zaželeli. I kad mi kažu štampani mediji, knjiga, to je sve prevaziđeno, ma nije. Umberto Eko je rekao sve će proći, kompjuterska literatura na jedno dugme prođe, a ovo ostaje. Uvek se negde nađe neki časopis, nađe se... Nemoj tako da govoriš. Evo ovde su razni vizionari od jutra boravili i pričali da će biti ukinuto da mi posećujemo Rim, Milano, London. Ne, sve ovako, klikneš i online, uđeš tamo. Čak i ono kao prolazništvo ne vidiš, uđeš u radnju, sve ti dobijaš online. Da je ova korona samo jedan marketinški trik. Da, ovo nije ozbiljno. Slušaj, šta sam videla kad sam bila... Da više nigde se ne putuje. Sediš kući i ceo svet je tvoj. Kad sam bila u Americi, videla sam ima da se kupi RAM, izabereš kakav hoćeš i ti hologramom u taj RAM stavljaš velike slikare. E sad, ako platiš recimo Van Gogha, Miroa ili šta sve platiš, on se tebi smenjuje kad ti to hoćeš. I ti imaš u kući najveće slikare... I sve ono što želiš... Kao u Louvru, sediš u svojoj kući. Kao u Louvru, sediš da bome... I još menjaš ovako kako ti je. Menjaš slikare koje hoćeš i ti nemaš potrebu ni za kakvim platnom... Ja to ne bih pocenjivao. Ja bih, jer je to jako lako da se izgubi i to je nešto što je... A polineuropatija radi u nogama. Nema šetnje po galeriji, nema... Ali čekaj, Ršume, ti si... vodio i dečije emisije i prvi si postao... intelektualna TV zvezda. Neka su i pametni ljudima dozvoljali se pojavljaju na televiziji. Posle su to zabranili. I jedino se malo praviš ovako šala komika, pa nekako prođeš. Pa nije to teško biti. Teško biti zvezda danas na televiziji. Nije. Dakle, svedoci smo... I na tvojoj televiziji imaš zvezde. Zvezdice. Pa ti valjda znaš kako postavu. Evo, ali ja najviše volim da gledam Trezor. To je na trećem kanalu. I RTS iz tvojih vremena, ti, Dragan Babić, to su emisije koje su... obeležile... Petar Zec, Petrove drame, TV drame. Evo, gledavimo i tvoje drame. Da, neprestano se daju na televiziji. Ali evo, ti sada si poznati režiser, ali si dosta pisao, uvek si pisao i prilagođavao si te tekstove koje si igrao. Ovo su dva romana. U ovoj godini. U ovoj godini, dva romana si napisao. Karantin... U dvoje, je to za vreme korone, jel? Tako je. Znači, snalaženje u dvoje, jel tako? Preživljavanje u dvoje. Čekaj. Borba. Ljubav. Ljubav u dvoje. Čekaj. Čekam porodično koronu u dvoje. Evo sad ovaj karantin govori se da je to jako pozitivno. Da su ljudi otkrili svoje bračne i ljubavne partnere i kaže kako je divan ovaj čovjek, kako je divna ova žena. Nisam imao ranije vremena da ju upoznam. Nisam znao šta jedan. Da, ranije nije mogao, mora ići kod ljubavnice, morao dva puta da ruča, je li, kod ljubavnice, pa kod žene, sad samo kod žene, je li? Nije, čaj, jesi ne onda se čitao ovaj novi zakon. Kad su bili uvedeni ti karantini, policijski čas, bilo je dozvoljeno samo da budeš zaključan sa zakonitom ženom. Nije zakon predviđao ljubavnice. Jedino je jedan naš fudbaler zatekao se slučajno u hotelu sa jednom najskupljom sponzorušom i on je bio osuđen 15 dana da provede s njom u hotelskoj sobi. To je najteža kazna. Čekaj, pa ovo ni režiser ne bi mogao da izreži. Pa dobro, što bi rekao Dostojevski, život je fantastičniji od svake umetnosti. Tako da mi se trudimo da pratimo i ja sam ispratio 51 dan koji je bio policijskog časa, vanredno stanje i imao sam neku primisao da će to ipak proći. Nažalost, traje.
korona je tvrdokorna. Čekaj, to romantika... To smo nas dvoje. Ne, kaže, karantin u dvoje. To ste vas dvoje, 51 dan u okviru policijskim restrikcijama. Čekaj, vi ste prizivali da to traje što duže. Da se taj policijski čas ne ukida. Ja se slažem. Da li ja tebi mogu da postavim trik pitanje? Čija je slika na naslovnoj strani? To Mariću mi znam. Ova naslovna strana. Ajde, kaži, molim. Ne. Magrit, čoveče! Ali to je deo. Ne, to su ljubavnici Magrita. Ti koji sve znaš, ha, ha. Evo, pa ne znam. Ne te zvala za mene, ha, ha. Pa moguće. Ha, ha, Mariću. Zašto ne? Magrit mi je omiljeni slikar, ali evo, desi se neku sliku. Nisam obratio pažnju, ja neke druge. Ja bih zamolila samo da kaže svoje impresije posle čitanja te knjige Ršu. Ja sam mislio da je Pera sve to izmislio. Čekaj, da to ništa nije bilo. Da je izmislio, da je nemoguće. Da se njima to dešavao tako. Pa nemoguće, čoveče. A naravno, mogu ja vrlo lako da zamislim čitaoca koji je manje dobronameran od mene. Pa ću reći, pa pazi ti sad njega. Ušto nisam ja na njegovom. Čekaj, neki navijaju za tebe, a neki za nju. Tačno. Ne, pa čekaj, evo sad gledalci odmah neka kupe ovu knjigu i mi da poklonimo ove knjige, tako da treba. Evo, poklonimo ove, ne možemo što su sa posvetom, to ćemo čuvati. Poklonit ćemo ove koje nemaju posvet. Evo, imamo ove... Ova ne može posvetiti. 3, 7, 7, 8, 2, 5, 5, pa... Izdavač NNK, Miro Damjanović. Samo da objasnim za ovu drugu knjigu, Budin zub, ovaj... Zaista sumanuto zvuči da su izašle dve knjige u jednoj godini. Čekaj, to je onaj zub, ja sam vidio u Kendiju. A znaš ko je bio na Šrilanki i snimao Ršu, ali nije bio u Kendiju. Kako nisi u Kendiju? Pa tamo je Budin zub. Pa znaš kako, ja sam imao tamo druga jednog koji je bio 11 godina. Koji je bio musliman. Inače je Tamil. Znači, iz Šrilanke. Tamilski tigrovi. Ne, meni su i dobili tamilski tigrovi. Verovato, ja razmišljam zašto me on... On me odveo kod, recimo, Čedomira Veljačića. To je naš zagrebački profesor univerziteta koji je se posvetio budizmu. Tako, svešteni. I tamo je... Posle ga je odvela ćerka u Kaliforniju. Ja kad sam došao, on je već bio otišao iz tog budičkog hrama. Ali sam ja gledao kao dete tu emisiju o Čedomiru Veljačiću, ovo što si ti. Ja sam želeo da vidim Šrilanku kao dete jer sam gledao tvoju emisiju. Da, i ja sumnjam na Nagulesa Varana, dakle tog mog drugara, da on iz nekih razloga nije mi pokazao Budin zub. Čekaj, nije te vodio? Kendi je prvo sveti grad, a Budin zub je u hramu koji se posvećen je tom zubu. I to je autentičan putnjak Budin koji je, kad je spaljen, ostao i on je poslan na Ceylon ili je Buda smatrao da će Ceylon ili Šrilanka, ili Ceylon je imperialistički naziv engleski, da će tu se najviše zapatiti i održati i to je istina. Tako da je, to je, budistička religija je primarna. A, čekaj, ovo je autentična priča. To je... Isto roman, to je fiction, faction, početna situacija je moje putovanje od jednog mesec dana po Šrilanki, a problem je nastao što sam čekao jednog izdavača 4 godine da objavi, a ja pošto sam zec i brzo, onda više mi dojadilo, on me stalno pozivao da budem... Onda dve knjige u jednoj godini. Da, da, ali me pozivao da budem strpljiv. Pa kaže, ti si pisao Budi, pa budi strpljiv kao Buda, ja bio strpljiv i nema romana i onda NNK objavi. Ali Damjanović ima i ozbiljno. Nije pisao tebe, recimo, Ali Agđa, koji je pucao na papu. Jednog dana je Damjanović doveo Ali Agđu kod mene. Doveo kod mene, ja sam njega znao kao atentator na papu. On ga doveo Damjanović kod mene. I tako je nastala emisija gde je on... opovrgao da su ga Rusi poslali da ubije papu, nego da je iza tih vukova stajala CIA. I mene zovu sa ruske državne televizije. To njima odgovara. Kaže, da li oni mogu da prenesu taj intervju sa Ali Agđom? Ja sam rekao, uzmite, radite šta hoćete. I oni su to emitovali na ruskoj državnoj televiziji. Jer se njima uklapao u koncepciju da to ruska tajna služba nije htjela da ubije papu Vojtilu.
Nadamo se da neće dovesti sad tamilske tigrove. Pa možda. Ne, oni se primirili. Sad se primirili. Kad ti bio, su bili tamilske tigrove? Bila je jedna, bila je pobuna jedna u vreme baš je kuma naša bila tamo ambasador Olga Strujić. Kad je bila jedna pobuna, kad su tigrovi, tamilski tigrovi odlučili da 6 u 5 sati svaki napadne svoju policijsku stanicu i tako dalje. Jedan od njih se pređe, zezne se. Pa umjesto 6 u 5, on 5 u 6 navali na stanicu i njega lako razoružaju i tako je propala ta... Evo, u Kendiju je čuvena procesija para hera. I tamo sam bio kad su tamilski tigrovi se pojavili i s nekom mačetom su odsekli pred svima prisutnima glavu u tadašnjem predsjedniku. Ja nisam mogao da verujem. Bio si prisutan. Pa normalno, uvijek kad se nešto odnesa. Dobio si dojavu. Gospodine Rušnović, evo Marić je na početku se možda malo i našalio, ali zapravo tu ima puno istine, a i važnih tema. Kako vam se čini danas vreme? Mnoga deca su odrastala uz vaša dela i mnogo ranije kada govorimo jeste tu bio Zmaj, bili ste vi, vaša dela, drugačije vreme bilo. Bila divna deca pa se pokvarila. Drugačije, a kako vam se čini danas? Kako danas deca odrastaju? Ovo je pogubno uglavnom za decu, za mlade ljude. Ovo je, dakle, sklanjanje Srba i ne samo Srba, nego na celom svetu je to problem. Sklanjanje od druženja, od socijalizacije, uopšte od zagrljajnosti. Kaže distanca. I to socijalno, što znači socijalno? Da ne pričam, da ne ulazim što... Mada je još Desanka govora, ne, nemoj mi prići. Ona je naslutila. Ona je vizionarka. Ona je vizionarka. Pa znate šta, ne znam koje mislim da je Andra Žid rekao, kaže, pisci su lažovi koji uvek govore istinu. Kad sad dođe? To apropo ovoga, da li je Budin zub doživljen ili je istinu. Ne bi ja to ispitio. Ne, ne, pisci zaista jesu... Kako si ti doživao ovo doba korone? Evo, svašta je u tvojoj mašti bilo. Ovako doba... Da stane planeta. Evo, ti si često u pesmama hteo da zaustaviš planetu, da nešto... Da Srbi siđu. Da siđu, Srbi da se odmore malo. Pa, kad čovjek ima ovakav časopis na stolu, 4 broja koji su neka vrsta, dušice da kažem, enciklopedije, pa da ne pocrvenim, mislim da... Čekaj, ovo ne možete izađe u dnevnim novinama, jer nije skandaloz. Mada je sad pamet najskandaloznije. Tačno, jer je nema, postala je red. Pa ko zna, da, ko zna zaista zašto je to dobro. Može biti da... Ali nisam odgovorio na ovo pitanje, kako. Ja nemam ništa protiv elektronskih ovih spravica i tako dalje, tih čudesa, ali to je ipak maloletna stvar. Zato što se ja sećam i kad se televizor prvi pojavio u Beogradu, ja sam došao iz Užica, naravno nisam video uopšte, ali kod blizu Medžeda u Knez Mihajlovoj u jednom izlogu bio je televizor crno-beli, ali bio unutra. I onda ga vlasnik ostavi da cele noći, odnosno u vreme dok koliko ima tog programa, da se to emitio, ko na čudo dolazi da vidi šta je to i tako dalje. Kad se pojavio televizor, novinari, vaše kolege su pričali gotovo je sa pozorištem, gotovo je sa filmom, sad ćemo sve to imati u kući. Pa eto, vidite, nije gotovo. Dakle, neće biti gotovo ni posle, nije pandemija jedina pošast koja je, ja mislim da je Hitler više zla naneo svetu uopšte. Govori se da je ovo nešto nevidljivo, da su posljedice veće nego najrazorniji projektili, rakete, bombe, bombardovanje, topovi, artiljerija, da su posljedice mnogo, mnogo razornije od ovoga. Prvo, to je jedan strah, ovo se vlada strahom.
Pa to je tačno. To je tačno. Ja nisam do duše stručnjak za strah. To bi trebalo neki psihijatar eventualno da objavi. Ali to je, ja više mislim da je ovo posljedica neke velike gluposti. Da se to omako. Možda veruje da se omako. Da bome, da nije neka zaver. Ja veruš ti u teoriji zaver? Ja se sjećam, izvinjam se sad stvarno što ovo pričam, ovo, ali je također katastrofično. U Engleskoj kupio sam novine i vidim članak o tome da su neki engleski naučnici pronašli poli vodu. Poli voda, to je voda koja uništava ovu vodu koju mi pijemo. I sad oni ne znaju, pokušali su da unište tu poli vodu koju su u epruvetama nekim čuvali. Ne mogu da je unište, ali ako je puste u prirodu, za par godina cijela zemlja bila pretvorena u Saharu, u pustinju. Ej, ja godinama, bre, nisam mogao da spavam posle toga, čovječe. Je to neko plašio narod, je se to za mno desilo? To su novine, vrlo ozbiljne novine. A i sad pišu novine da ne sme da izađemo, da kroz prozor pogledamo jer će nas uvatiti korona. Strašno. E sad, kako? Srpska misao lek. Da, evo sad. Evo lepo. Evo, ako bude opet neki politički čas, ovo, recimo, za koliko može ovo se pročita? Pa, taman, eto ti. Dok traje politički čas, možda. Da, jeste. E sad, ovo je snalaženje, karantin u dvoje. Kako se snalaziti u vreme korona? Praviti neki život u nekakvim uslovima koje su ograničene? Jel ja mogu da kažem da je moje mišljenje da sad, da mi stariji, ajde, imali smo nekakav život i nešto se i dogodilo i nešto pamtimo i neke su se stvari pročitale i doživele i videle. Ali mislim da je ovo najstrašnije vreme za decu. Mislim da je ovo na neki način stvaranje nekih, kako to sad oni zovu, botove, klonove. Ova deca koja ne idu u školu, koja nisu u dvorištu školskom, koja ne znaju šta znači tuča između dece, koja sede u kućama, uglavnom sama, oni čak ne sede ni sa roditeljima, jer roditelji se snalaze na svoje neke načine. I ono što je najstrašnije, što vi sad kod dece vidite, da su deca nezainteresovana za svoju generaciju, za drugarice, za drugove. Njima su najbolji drugovi i drugarice telefoni. Oni neprestano imaju tu, kako bih rekla, veštačku sliku koja im ispunjava vreme. I to je ono što je najstrašnije. Deca više ni ne čitaju, njih papir ne interesuje. Oni ne znaju šta znači dodirnuti papir. Mene je obradovalo što sam čula da je jedna učiteljica u školi Vuk Karadžić rekla ako neko slučajno ima knjigu Ljubivoja Ršumovića potpisanu, dobit će odmah dobru ocenu. Je to stvarno bilo? To je istina. Evo, zna, ja sam ti rekla to. Sećaš se da si... Da, rekla si mi, ali mogu prosto da verujem. Jer ova nova deca čitaju te... Jer ova deca ne znaju apsolutno ništa. Ova deca ne znaju ni ko je Ljubivoja Ršumović. Ja znam pouzdano, moja unuka ima 11. Evo, kod nas je u realitiju pobedio jedan... Ne, ona zna, ali... Momak koji ne zna ko je Matija Bećko. I on je i do... Futbaler. Neki futbaler. On ne zna ko je Matija Bećko. Eto. I njemu to ne smije. Ne zna ko je Dobrica Ćosić. Recimo, na jednom sajmu knjiga je Kija Kockar pobedila Dobricu Ćosić, još je bio živ. Imala je veći... Da, zahvaljujući realitiju. Ali to traje dugo. Pre 50 godina je Ivo Andrić otišao u Večernje novosti da da intervju. On i nerado daje intervju. I portir kaže, dajte ličnu kartu. Kaže, ja sam Ivo Andrić. On kaže... Ma možeš ti biti Nikola Tesla, ali ako nemaš ličnu kartu... Propisi su propisi, Petre, nemojte. Znači, eto, tada isto neko nije znao ko je Ivo Andrić, a danas još malo teže. Znači, neznanje je... Tako da, nema granice. Da zaključim... Ali, evo, da pokušamo zaključiti... U vezi sa decom, to hoću da kažem... Sa nekom vrstom rešenja, nije sada činjenica... Ja mislim da bi trebalo što pre
završiti sa ovom, kako bih rekla, reality koronom. Dobro, Lina, to ne možemo da utičemo. Ma ne, ja sam nekoliko puta pokušao da ukinem koronu, ali nisu mi dali. Od 24. augusta je prvi put bila ukinuta, ali su nas vratili. Evo, ja sad kažem do kraja januara, to više nećemo da trpimo. Na neki način pronaći za tu decu, kako bih rekla, jer ako oni nisu prenosioci, a svi kažu, evo, kod vas lekari gostuju i kažu eksplicite, deca nisu prenosioci. A njima su zabranili da se druže sa dedama, babama, da će ih zaraziti, ubiti. Zar to nije početak kraja nečeg? Pa to je mnogo strašno. Mnogo strašnije je zapravo strah od straha, jer mi se sada bojimo straha. Mi se bojimo da ćemo svi početi da se strahovito plašimo. A to je najgore. Da li bi ti sad ovoj novoj deci napisao neku pesmu? Kako bi im se obratio? Ko bi bio junak? Da li bi to bio neki plavi zec ili neki? Pa, ne, ja bih, naravno, kao što sam za vreme bombardovanja u jednom časopisu u kome sam sarađivao pod naslovom Ršum kvari decu. To je naslov pesma? To je naslov serije pesama u tom časopisu. Koliko je trajalo bombardovanje. Gde sam učio decu da psuju ove koji nam bacaju bombe. Kako da ih nazivaju i tako dalje. Dakle, između ostalog, pesnik za mlade ljude mora da bude i pedagog na neki način. Da govori otvoreno, da bude pošten, da ono što oni čuju iz usta svojih roditelja, da mogu da čuju i iz pera svog pesnika ili svog književnika. Šta bi to danas bilo? Je ta knjiga ili te pesme su zabranjene posle 5. oktobra, jer onda zabranjeno je bilo psovati Ameriku, Evropu i još uvek to nije zgodno čitati te pesme. Pa dobro, ja i dalje malo se svađam i sa svojim sinovima. Oni mi brane da ja bilo koga mrzim i tako, mislim. Da laješ na zvezde. Da. A šta bi ti sada rekao, evo... Šta bi rekao deci u ovoj situaciji, da se obratiš deci? Da, šta bi im rekao? Ova deca koja dolaze iz karantina, iz... Koliko ti imaš unučadi? Pa da, imam petor unučadi, da. Čekaj, kako ti vas pitalaš? Ako je iskreno, teško ne morate biti u potpunosti iskreni, šta biste rekli da ne budemo previše depresivni? Znate šta, unuci vaspitavaju mene. Ti vataš posljednji voz sa ovim vremenom. Da ti nije unuka, ti bi u prošlosti bio. Tako je, da. Šta te unuci uče? Znate šta, da se ne lažemo. Dede i babe, dede i bake su u strahu za svoje unuke. Strašnom strahu. A kad je bio karantin, jesi vidio unuke? Pa vidjam ih, da, juče sam bio sa mojim... Ne, ranije, kad je bio onaj karantin, kad je bilo preporučeno da nipošto unuci ne viđaju dede. Pa dobro, sinovi su me opsluživali. Mene i Gordanu, mi smo bili u zatvoru, kako da kažem, kao i svi u ostalo. Onda su nam sinovi donosili šta je potrebno. Kao i svima, dakle, delili smo sudbinu većine. Srećom, da imamo veliku biblioteku, da imamo sva tri broja srpske misli. I srećom da imamo naše divne klasike, kojima se u ovim vremenima možemo vratiti, evo, kao Ivi Andriću. A Ivo Andrić je, pisao sam baš jedan esej tu u srpskoj misli, isto piše o kugi i koja je bila u sredinom 19. veka. I na Višegradskom mostu su zaptije koje jednostavno ne daju ni da se ode u Srbiju ni u Bosnu. I oni su imali jedan narodski lek za to vreme. Sede i pijuskaju rakiju, mezete beli luk. I jedino su mogli da priđu ovi Tatari na konjima koji nose poštu. A onda oni su... pruže jedna duga klešta, uzmu poštu s tim kleštima, pa ima naložena vatra sa mirišljenim drvećem, okade tu poštu, pregledaju da li može dalje ili ne može i gotovo. Dezinfekcija. Tako je. Znači, sve se na ovoj planeti kroz čovjekovu istoriju ponavlja.
što bi rekao Niče, večni povratak istog. Ali ima Andrić isto jednu divnu misao. Dao je napis u pripovijesti Zeko, jednoj kafani Nadi Ciganliji, a natpis je i to će proći. I sve će ovoga jednog. Ali sam htjela isto ovo da kažem da napravili su sad Amerikanci, bez obzira što im je strašno, napravili su neku vrstu ankete. Šta se čita? Baš smo neki dan gledali, isključivo klasici. Evo, u starim knjigama ima više istine u našem vremenu nego u novim. Hvala vam najlepše. Kažu sve će proći, ali također srpska misao neće, a ni pesme. Ali se nadamo da ćemo mi iz ovog vremena izvući autentičnu srpsku misao, a ne onu koju nam serviraju međunarodne... To već nije srpska misao, to što nam serviraju. Ovo je naša... To sam htjela naša. Od svog bogatog opusa neka pesma koja odgovara ovom vremenu. Ajde. Koja odgovara ovom vremenu? Ima li takve? Krivu Drinu, koju grle klanci, ispravljaju Srbi i Bosanci. Možda bi je ispravljali življe, kad bi znali kod koga je krivlje. Hvala najveće, čuvajte se sve najbolje. Da li se sećaš one koji si objavio u srpskoj misli o Nemcima? Molim te, onu Nemačku i Mačku. Ajde. Da čujemo. Ajde. Pa ne znam je na pamet. Nije lako znati toliko pesama sopstvenih. Ali to su toliko duhovite pesme i šta je dobro kod Ršuma? Ršum jednostavno nema dlake na jeziku. On kaže ono što želi. I to je fantastično u njegovim. Pa pošto košta da košta. Pošto košta da košta. Hvala. Hvala vama. Nastavljamo dalje. Imamo kratku pauzu pa se vraćamo u studiju.